Grad Beograd zvanično je usvojio posebnu nagradu za vanredne situacije, Heroj Beograda. Ovo teško vreme pokazalo je da predstavnici iz Srbije imaju mnogo heroja među herojima, a svi oni pokazali su veliku požrtvovanost tokom epidemije. Njihove priče imali ste prilike svakodnevno da slušate u našoj emisiji, da gledate kako se bore, svako na svoj način i daje nesebičnu podršku, često na prvoj liniji fronta. Kada će ovo javno priznanje biti dodeljeno, ali ko su svi ti heroji svog vremena koje je po prvi put u zajedničkoj akciji Pink Media Group i Grad Beograd nagrađuju? O tome sa zamenikom gradonačelnika Goranom Vesićem. Dobro jutro i hvala što ste došli na ovo jutro. Hvala što ste me pozvali. Zvanično usvojena nagrada, odnosno prihvaćena kao zvanična, što to znači? Pa to znači da je Grad Beograd juče ustanovio nagradu Heroj Beograda. Ovo je nagrada samo za 2020. godinu, dodeljivaće se samo u ovoj godini i dodeljivaće se onim licima, fizičkim i pravnim licima, koji su dali poseban doprinos u sprečavanju pojave, širanja i suzbijanja bolesti COVID-19 i zaštiti stanovništva u ovom slučaju Grada Beograda. Vi znate da je pre jedno dva meseca, u martu mesecu smo bili gospodin Željko Mitrović i ja ovde u vašu ovom studiju i tada smo najavili da ćemo pokrenuti tu inicijativu da se dodele nagrada Heroj Beograda. Mi smo tu nagradu ustanovili. Nagradni fond je 10 miliona dinara, 5 miliona dinara obezbeđuje Grad Beograda, 5 miliona dinara obezbeđuje kompanija Pink i bit će u narednim danima formirana komisija koju će činiti ugledni građani, oni su stručnjaci, ljudi koji imaju svoju kredibilitet u javnosti, koja će potpuno nezavisno birati one koji će biti proglašeni herojima Beograda. Nije određeno koliko nagrada može da bude podeljeno, znači to je na toj komisiji, mogu da daju jednu ili 50, zavisno od toga koliko će smatrati da ljudi treba ili pojedinaca ili fizičkih lica da ponese tu nagradu. U svakom slučaju do 15. maja je predviđeno dodatno prijavljivanje. Svi oni čiji su prilozi emitovani u vašem jutarnjem programu i vestima, svaki dan je bio po jedan, će biti po automatizmu nominovani za nagradu Heroj Beograda. Ovim dajemo mogućnost da se eventualno još neko nominuje za koga nismo znali, o kome nismo stigli da napravimo prilog i tako dalje. Tako da ćemo do 15. maja zaključiti listu predloga, a 15. juna će biti dodeljene nagrade Heroj Beograda. Za to pravimo jednu posebnu. Nije mala konkurencija. Kao statua pobednika i zaista biće onako lepa uspomena za one ljude koji su dali ogroman napor. Vi znate da su hiljade žena i muškaraca, desetine hiljada na teritoriji Beograda dali ogroman doprinos u suzbijanje epidemije. Toliko je stiglo mailova, čini mi se, bar na ovaj Pinkov mail. Sad ne znam kako je to kada je Grad Beograd u pitanju, ali je stvarno stiglo mailova. Jeste, desetine hiljada građanki i građana su dali ogroman doprinos borbi, odnosno suzbijanje epidemije. Ne možemo sve da nagradimo. Za sve njih najveća nagrada je to što epidemija suzbija se, što se pobeđuje, što život pobeđuje, ali oni koji su zaista dali najveći doprinos treba da budu nagrađeni i treba da se pamte da su to heroji Beograda. Tako da smo prvi put, kažem, za ovu godinu i samo za ovu godinu, jer ovo zaista bila velika epidemija, uvedene vanredno stanje, to se ranije nije dešavalo, da ustanovili tu nagradu kako bi se podsjetili svih tih divnih ljudi. Pored toga, ono što želim da kažem, vi znate da Grad Beograd svakog aprila mesec dodeljuje nagrade Grada Beograda. Nažalost, zbog vanrednog stanja ove godine nismo mogli da proslavimo dane Beograda, niti da dodelimo nagrade. Tako da je doneta odluka, ove godine su trebalo se dodele nagrade za dela, odnosno stvaralaštvo i dela iz 2019. godine. Doneta je odluka da se nagrada ne dodeli ove godine, s obzirom da je prošao rok, već da se 2021. godine dodele nagrade Grada Beograda za 2019. i 2020. Jasno. E dobro, sada evo ga prvi dan korone, prvi dan posle korone, menja se svakodnevica, videli smo, i menja se i Beograd svakako. Ajde da krenemo recimo od javnog prevoza. Ajde, to je nešto što najveći broj ljudi koristi. Kako će se menjati, šta se događa sa autobusima, železničkim saobraćajem, tramvajima, trolejbuskim linijama? Pa sutra počinje javni prevoz u Beogradu, ali neće biti pokrenut onom punom obimu. Vi znate dobro da je Vlada Republike Srbije donela odluku da u ovoj prvoj fazi javni prevoz kako u Beogradu, tako i drugim gradovima, to je već počelo u Nišu i Novom Sadu i Kragujevcu, u tako i drugim gradovima javni prevoz koriste samo zaposleni. Mi ćemo sutra na ulicama imati od 5 sati ukupno 1058 vozila u gradskom prevozu, znači 916 autobusa, 74 tramvaja, 64 trolejbusa, 4 elektroautobuse i imat ćemo
234 autobusa na prigradskim i lokalnim linijama, znači to je preko 1300 vozila i oni će opsluživati one građane koji mogu da koriste javni prevoz. Ono što također želim da kažem, mi sutra, vi znate da su pre, u februaru mesecu, pre vanrednog stanja, obustavljeno pet tramvajskih linija, šestica, sedmica, devetka, dvanestica i četrnestica, koji su išla preko Savskog trga zbog rekonstrukcije Savskog trga. Rekonstrukcija Savskog trga je i dalje u toku, a smo mi uspeli da osposobimo, odnosno da postavimo novu tramvajske šine koje sad idu u pobodima trga, tako da će od sutra ujutru ponovo krenuti šestica, to je, znači, znate, ta Šmajdan Ustanička, sedmica Ustanička blok 45, devetka Banjica blok 45, dvanestica Omlenski stadion Banovo Brdo i naravno 14. Ustanička Banjica, znači tih pet tramvaja će od sutra ponovo biti na starim trasama i oni će ponovo prelaziti preko Savskog trga, što je velika stvar i to je nešto što smo inače obećali građanima. Karta će nabavljati preduzeća, tako možemo reći. Što se tiče karata, pošto samo mogu da se voze zaposleni, u tom slučaju karte se kupuju, mesečne karte koje kupuju preduzeća, a oni zaposleni koji nemaju potrebu da idu svaki dan na posao, oni mogu da kupe jednodnevnu, trodnevnu ili petodnevnu kartu uz potvrdu da su zaposleni. Na taj način će moći u ovoj prvoj fazi, dok se to ne promeni, da koriste gradski prevoz. Ono što želim da kažem, vi ste juče čuli doktora Kona koji je gostovao kod vas, čuli ste ga na konferenciji za štampu koji ima o gradskom prevozu. Znači, mi i dalje sve, iako je ukinuto vanredno stanje, i gradski prevoz, i vrtići koji će početi da rade u ponedeljak, i restorani, svi rade po posebnim merama koji su epidemiološke mere. Čuli ste da je doktor Kon rekao da je najveća mogućnost zaraze u javnom prevozu. Zato je, recimo, i sugerisao da penzioneri još uvek ne ulaze u javni prevoz. Znači, javni prevoz mora da bude organizovan tako da se ljudi ne zaraze u njemu. I zato je smanjen broj ljudi. Recimo, u Milanu je metro, kapacitet metroa sa 1.300.000 ljudi dnevno, redukovao na 350.000 ljudi dnevno. Isto su odvojena sedišta, smanjen broj ljudi. Pa u Njujorku je prvi put ukinut noćni metro. Prvi put su stali metroje da bi se dezinfikovali. To se nikada nije desilo od kad metro postoji u Njujorku. Stoji nešto godina, prvi put stao, tako je. Ovdje zaposleni su u pitanju druge kategorije sredništva, osim zaposlenih. Prema tome, što se budemo više predržavali mera u javnom prevozu, mi ćemo brže moći, odnosno vlada će brže doneti odluku da se uključi i druga kategorija i treća kategorija i u nekom trenutku će svi moći da koriste javni prevoz. Pošto slušam opet pozive raznih političkih stranaka koji stvarno ništa ne razumeju, koji kažu, ajmo sad da pustimo sve, to su isti oni koji su vikali, ajmo da izađu penzioneri pa da se zaraze. Ja moram kažem, ti ljudi stvarno nisu normalni. Znači, ove odluke ne donosi ni grad, ni vlada. Donese epidemiolozi. Oni kažu da ovako mora da bude da se ljudi ne bi zarazili. Ja stvarno molim sve da zbog nekih jeftinih političkih poena koji misle da će da skupe, ne ugrožavaju živote ljudi. I zaista, poštujemo sve mere, hvala Bogu, sutra kreće javni prevoz. Ako budemo disciplinovani, brže će moći da koriste druge kategorije stanovništva, brže ćemo doći u situaciju da svi ponovo koriste javni prevoz. I to je nešto što je normalno, što svi želimo, ali samo poštujemo mere epidemiologa, slušajmo što kaže dr. Kon, čuli ste ga juče i vi, čuli ste što je rekao, da je mogućnost zaraze u javnom prevozu najveća, jer tu su ljudi najbliži jedni drugima i to je razlog zašto se javni prevoz ovako organizuje. I ne organizuje se ovako samo u Srbiji, organizuje se u svim zemljama koje su pogođene koronavirusom, a Boga mi nema zemlje u Evropi koja nije pogođena. Da. I Dan pobede će biti organizovan, ali tako? To ćemo na neki način moći da obeležimo. Dan pobede ćemo obeležiti. Ja ono što želim da kažem, sutra će biti jedna online konferencija između Moskve i Beograda. Ja ću učestvovati na njoj sa svojim prijateljima iz Moskve. Nažalost, nećemo svi biti u Beogradu. Trebalo je da sutra bude i marš besplatnog puka. Trebalo je da koji inače, kako da kažem, već tradicije u Beogradu. Jeste. Trebalo je da imamo brojne manifestacije. Nažalost, ih nećemo imati. A ćemo mi zajedno sa svojim prijateljima iz Moskve obeležiti Dan pobede. Jer dan pobede i proslava oslobođenja Beograda, kao što sami znate, zajedničko delo Crvene armije i Narodno-oslobodilačke vojske. I mi zajedno sa našim prijateljima iz Rusije, sa ovima koji baštine slavu Crvene armije, slavimo Dan pobede. Hvala vam, gospodine Vesiću, što ste bili gost naše Novo jutro. Mnogo toga bismo još mogli da razgovaramo sa vama, ali ponovit ćemo ovaj razgovor sa svežim informacijama. Da, malo pričamo o vrtićima, baštama i ostalim stvarima. Vrtići su u ponedeljak.
hvala Bogu, očekujemo između 23 i 25.000 dece. Spremni smo, jedno smo dočekali decu i sve je spremno. Vidjet ćete na ulazku, svaki vrtić postoji beskontaktni toplomer, uradili smo dezu barijere, svi zaposlenih 5.890 su dobili zaštitnu opremu. Zaista smo sve uradili kako bi deca bila sigurno u vrtićima i kako bi polako se vraćao život, jer sada se borimo za pobedu života. Vraćamo život u normalu, pošto smo pobedili virus, odnosno pošto smo uspeli da prođemo u ovoj borbi sa što manje ljudi koji su zaraženi, sada se borimo za život i to je nešto, za vraćanje normalnog života i u tome ćemo uspeti.